Зато кеш на падака, о мага. Под сваши ги супара, нечу разговарат. А цима твоя мама лагочета, иде со нама. Само пун газ, само пун газ. Баци ги супара, моите уста кара. Когато мамба и на кера, мания е дрига. Паше до ветера, момика да го дигра. Pozdravljamo u novi video, čao, čao. Znam da niste navikli na mene u mraku, ali trenutno je ujutro i želim da snimam ovako sa nekom kamerom, iako nemam pojma da li se dobro vidim, ali želim. Tako da, ak se loše vidim, ne zamjerite ba. Šta mi jutro, večeras, danas radi? E, samo spomenem, no drama, znači, naletio sam na klip, neca izašla je en lat, Raš igrica. I ulazim ja sad na Instagram, poruka doga. Izašla igrica, tebi je li Raš? Izašla igrica, izašla igrica, izašla igrica. Dobro jebote, Bog, shvatio sam da je izašla. I rekao, ajde da imamo čemu se radi. Ja da je skinem, ne može za iPhone. Rekao, ajde, koje jebe, ja mi se joj snimim. Kad nec izbacio klip, ja sam vidim kakva igrica. I uglavnom, kao glavni lik je li Raš, znači igrica zove li Raš. Ali, pošto se jedna drama, završili smo s njom. Nećemo nikako nazivat, čak neću uopšte da napišem Enla Trash u naslovu i tako to, jer nema drame, nema prozivke, nema ničega. I rekao, ajde, mogli bi pogledat ovaj Necin klip, ajde krenemo. Znači, Neco, bude loša igrica. Jebaću te usta kad dođe u Beograd. Šalim se ja, Neca, brat moj, bacite mu sub, like i to zbog ovoga videa. Ajmo sad da gledamo šta to. Alo, nije mi lol ugašeno. Gaso, bana, neću od tebe slušati. E, to je to. Ajmo sad. Ukladno i ove igrice nešto kao Flappy Bird, tako da... Fuck, moj ste usta kara. Ček, kad umre... Čuje se mo... Pazi, brate, gledaj ovo kao pozadina Baci kišu para. Ne, stvarno je ovo Baci kišu para, liku što napravila brend s ovima, ali sam bez zajebancije. Znači... Mrtav sam ozbiljan. Bukvalno mrtav. Znači, bukvalno sam ono ušao samo da vidim kako ide, kako šta... E, sad ste ko sam ušao, ne prdi Necu, no mi daj da gledam igricu. Same, čekaj se, ja to tripujem. Dobro, kada umreš, kaže se, to je, ovog se čuje, ono kao ono... Ovog se čuje! Dobro, ali, jer ona kad umre, to je kao invalidska kolica i se ja tripujem. A čekaj, ne se, nego. Hoćemo da imamo što veći skor, pa ćemo vidjeti. Ma nemoj, što veći skor hoći da umreš, da čuje ono, mojte usta kao. Nije loše, nikako, ali... Jeste, lako. Stani. Paz ovo. Nikako. Gle. Ali... Umri više! Ladno je neko, ovaj lik što je pravio igricu, stavio invalidska kolica, brate. Znači, nije sponzorisano, nemam link igrice, ali eto, vjerovatno vi koji imate Android, samo otiđite na Duplay, prodavnicom kucajte ono... ime igrice, Enla Trash, ili kako se već zove igrice, nemam pojma, stvarno. Nisam igrao, vidio sam ovaj klip kod Nece. Au, brate, dobra fora. Vidio sam čak da možete da mijenjate lika, tako daj samo da vidimo. Gdje je taj dio neco? Sad su 50 maturi, ajmo, dođi, dođi, Brate, ne seri, ovaj liš je pravi igricu. Pa ti si, brato, legenda. Znači, tebe sad treba da zove, nemam pojma, Telekom, Telenor i tako ti. Znači, njemu pare da date, njemu nek bude nek pjeva, Baci kišu para. To je to što tiče ovog videa. A što je to to? Jer idem da spavam. Trenutno, šalim se, lažem, 1.12, ja ne mogu da spavam. Idem da editam klip, onda da igram LOL, sutra mi stiže, to je danas kada već gledate, bit će stream, stiže novi internet, Baci kišu para, va to. I nemoj da ovo bude neki 4 gram ili nešto, ne! Znači ja reagujem na igricu, nemojte hate vas, zbog igrice ni ništa. Završili smo sve, neću da spominjem više nikoga na mom kanalu. No drama, no drama. Kakve vam sad klipove sprema kad mi je došao internet? Znači, pazi, stream svaki dan, klip svaki dan. Family friendly, quality content, jel to je to? To je bilo to što tiče ovog videa i trenutno, vrte, smore sam, nemam energiju. Ajte, čao, da ne bih odjeljivo glupo. Još ne znaš. Longer than two songs, you don't know how to build. You try to start at the roof, I won't be here for too long. I don't fuck with crews unless you're the one who put the crew on.